Evo ga. Nadam se da je dobro čovjek, samo da ne bi ovo krčeva. Da. Sad sam upravo. Znači, danas ćemo da igramo Survival Games na Mineplexu. Ja sam počela svim još nemci živali. Bago je nenormalno. Napravila sam novi intro koji ću da koristim. Ko šta sam najsma. Evo, da god napišem što 50 FPS, evo da se uvijek sam koliki mi je. FPS. Kakav item sam pokupio, ja ne mogu da verujem. Bolji item u životu nisam mogu da nađem. Ali ozbiljno. Evo ovakvi lagovi se mi dešavali, ne mogu ništa da vidim kroz to. Vidjeli smo jednog. To baci, to ide na jedan. To baci, to gore. I to. Ne mogu da verujem, nije pokupio lijek sekiru. Pa neki lijek mi je blizu. Ovo ćemo... Tron TNT, mogu samo da ga pokupim. Ljud, sa kitom! Sa kitom, da, sve što se rekao. I sad je stvarno dobar Mineplex. Ne možete više lako naći Stone Sword. Morate samo više potruditi. Morate imati jako dobru rutu. Jer mi to uvijek dolazi. Oh my god! Odakle ti itemi? Ne mogu da verujem kakve itemi čovjek ima. Ajme da ova dva timira. Beži! Hoće tamo pobiti. Ajmo sad mi da uletimo, a ti napred. Ubili smo jednog. To gore, to makni, to dole. Ajmo sad sa tobom. Beži! Ovaj vuk mi najviše smeta. Žibe! Zašto nije? Sad moram da bežem. Sad je najvažnije. Vidiš jedan hitac, ja sam mrtav. Ali je također i on mrtav. Jer sam ga odvalio sa sekirom. Nije moguće, ne mogu da verujem. Pa ajde. To je 100% lutovano, ali ono 200%. Baci. Lik imao bolji sort. 50 blokova, pa blizu mi je lik. Nice. Što sad tražim? Nije loša epizoda. Zezanje. Ali ovo me najviše nervira. Kad nestane ovog put ispred mene. Nema nikog blizu. Pa je već supply drop. Ma daj, potrošit sam tako vremena, toliko vremena da se juri ovog lika da ne mogu da verujem. Nice. Sad sam sa armorom, znači, bože, ko što bi rekao Eddie Krišnac. Nice. Izvinite ljudi, moram to da uradim. Jer meni jako puno laguje. Ne znam da ću dođem uopšte u dead match.
Ajde, kako sam s armorom. Još pol armor, bara i full iron. I sad sam full health. Hoću. Ajde. Očidajte se čankovi, molim da ste ne gledate. Realno. Ajmo sada sudimo. A da, je li moguće da mi najbolji tren laguje? Damn bro, damn. Team. Team bro, team. A da vam ti kažem team. A brate, kako tako nešto možeš da postaneš? I ubili smo još jednog klika, što je super. Ali mi jedan lik... O ne! Ne opet ti! Jako napeto ljudi. Opet me onaj ganja. Bacili smo ih. Ja se moram nahilovati, ne smijem ovakav DM. Dobro se mi dvojica bio. Samo da mi stimeri, to je super. Demi. Kakve hitove sam dobijao. Kada nisam bio pun, sram ga bilo. Imamo isto armor bara, samo što imam neki. Sad sam ga pokvario. I ubio sam ga! Ne mogu da verujem. O ne. No to je crafting table. Kakav haker! I ljudi, to je to od ove epizode Hunger Games, znači stigli smo od doma, ubili smo dosta ljudi, ali haker nas je na kraju ubio i možda i nije bio haker, ali ja sam bio jako lov, tako da ako bi mi još jednom tako, ja bi umro i to je to. Pozdrav!